Ćao Luka, reci mi, s obzirom da smo utradani, s obzirom da radiš vežbe, koje najčešće vežbe radiš? Pa ja više volim da radim te kružne treninge, zato što ne mogu toliko često da stignem da idem u teretanu i onda kad god dođem trudim se da odradim većinu tih raznih grupa mišića. Simono, da li jedeš fast food ili ipak vodiš računa šta jedeš? Pa naravno, kao što kaže svi, ponekad i ja odem u fast food i naravno, ali se trudim da to bude jednom od dva puta nedeljno uz redovne treninge, ali imam sreću kod kuće, mama vodi računa i o meni i tati, tako da je ta ishrana kod kuće jako zdrava. S obzirom na to da si ranije se bavio modelingom, pa nastavi sad sa glumom, verovatno si već od ranije počeo da ideš u teretanu. Koliko to dugo ideš i koliko puta često? Pa od uvijek sam se ja bavio sportom, ja pre teretane sam trenirao košarku nekih 4 do 5 godina i veslanje na aktivno 3 godine i onda kako su se obaveze nagomilale, onda sam jednostavno krenuo da idem u teretanu, mogu da odem kad hoću, da ostanem koliko hoću, kako mi vreme dozvoljava. Reci mi, koliko ti se sada devojke više odvara ili manje? Moram da priznam, da ne zvučim prepotentno, da, više naravno posle samog emitovanja serije, ali u suštini svaka pažnja prija, samo treba ostati, što kaže, na zemlji.